prva škola nam je u našoj gimnaziji, 123 svršena maturanta. Danas ćemo im podeliti diplome i Vukove diplome. Sa ponosom mogu da kažem da je najveći broj njih položio sa odličnim uspehom maturu. 24 Vukovci u generaciji i 50 dobitnika školskih diploma za rezultate osvojene tokom školovanja u gimnaziji pojedinačno iz različitih nastavnih oblasti i predmeta. Jedan, verujem, dirljiv događaj, svečan, simboličan, da se eto oprostimo na ovakav način od ove generacije i da im poželimo nove buduće uspehe i na prijemnom ispitu i dalje u životu. Pretpostavljam da je i ova generacija bila uspešna, ali eto, paralela sa nekim prethodnim generacijama. Pa znate kako, svaka generacija je uspešna i najbolja na svoj način, zato što svaka generacija odrasta i sazreva u ovoj školi u specifičnim okolnostima, posebnim okolnostima. Ova zaista jeste dve godine poslednja u posebnim okolnostima i zbog toga je uspeh koji je ostvarila zaista i dobar. I treba da se ponosimo njime i ima dosta takmičara, učenik generacije je takođe uspešan takmičar, ali nećemo sada otkrivati imena, o tome znači kasnije tamo 28. juna.